Куди ти шкивозов? Идем експедицию на женски пол. Што пилиш у мене? Одмарам очи. Имаш доста хлорофила. Причаш ко еш? Да, мислиш лупам. Лупаш. Не, то моје срце лупа за тобом, ја те само преносим. Šta ti je filozof, znamo se od malena. Da misliš, znamo se od malih nogu, da. Samo zamisli ja na tvoje noge, evo do sad uopšte nisam obraćao pažnju. Jesi, jeste mi slikali? Jesmo, bužu! Što stojite? Niste rekao. Opet niste rekao. Profesore, evo ja sam seo. Ti si zlatan. Šta si rekao, Lozaniću? Rekao sam, opet niste rekli. Nisu više pričaš. Šta sam krivo, opet će me zidnuti maler. Opet advokatišeš, a? Nisam kriv. Ćuti, maleru. A nikad nisam kriv, samo me bije maler. Morat ćeš krug u škole. Šta je bilo? Pa, profesore, mi je iz tunela voze kasnije. Šta će s Arkadom? Tupa me ispustio na glavu. Radovo, su uspeli! Doneli ste lepu vezu. Ali ko hoće da bude šampion, on mora još mnogo da radi. A ti hoćeš da budeš šampion. Je li tako? Tako. Je li tako? Tako. Šta čekaš ti? Da trčem po kadu dok mi drug slavi uspeh. Trči u njegovu slavu! Izvinite. Izvinite. Ajde ti za njim. Ja? Da u tvoju slavu. Dva kruga. Jedan pa još jedan. Ajde. Da utvrdiš vređeno gradivo. Ajde ti. Ko nema u glavi, ima u nogama. Ajde. Toliko imam u glavi da će mi otpasti noge. Još jedno strkaće grlo. Istrči grla, ta. Trčat ćeš koliko te grla nosi. Idemo napolje. Možemo da se kladimo. Ja se kladim na mene. Neću. Istrči, Jankovićka. Profesore, da se baš ja. Remećenje takmičarskog duha. Već Mareću. Profesore, idem da trčim dva kruga oko škole. Trčeš pred rodu, Mareću, a ko trče pred rodu, on... Uče kola. Trče dole i reci ostalima da čekaju dok sve ne isteram. Profesore, onda da idem i ja. Ne, ti ne ideš, Mareću, ne. Profesore, bio sam nevaljao i molim vas da i mene kazni. Bogoljube, ti si mi još jedini pouzdan. Hvala vam, profesore. Evo, sijaš se ko pocikan cinkarošu. Kneževiću, šta ti misliš? Misliš da si jako pametan, a za sport si glup ko noć. Imam ja svoju disciplinu, profesore, ja trčim u širinu. Umni rad je ništa prema fizičkom. Profesore, umni rad je fizički neizdržan. Da se ošišaš, znaš! Nesmesno! Pazi! O!
za učenike, ne za vas! Valjam! Hej sad! Luda kuća! Neće, čekaj, stani. Šta je ti ovo za... Joj, gubim dak. A mi daj veštačko disanje, a? Opet se zanosi. Aha, prema tebi, vidi. Izgledaš. Pa? Pa ako se još zaljubiš u mene i pri tome budeš vrlo uporna, ja neću imati kud. Ja ću morati da popustim. Razdaro, hvala što si pravio društvo. Bravo, Istrebe! Bravo! Samo malo da se ogledam u tvojom očima. Samo. Filozofi nismo dva sveta. A ti nisi čula? Šta? Doći će do suverena sveta. Ko će da pomiriše, a? Miriše na smrt. Ajde, pomiriše. Miriše na jaje. Znaš kako uspomniće sve... Jo, izvini, Piki, molim te, znači ja tu užasno bojim svoje snage. Dinamit. Visoki napon. A tebe ću da čuvam od svih udvarača. Izjavljaš mi ljubav. Ne, samo ti skrećem pažnju na moje velike mogućnosti, a? Ide ovo, filozofe. Glavica kupusa, pazi njegov, ko jaje pronotak, šampion u spuštanju tegova. Šta je tu, pa bučeš kao bikru kišu? Nekako će da teme. Možeš, moraš! Nisi mi da toliko glupa da ti se ja ne sviđam, ha? Dobro, sigurno da nisam idealan. Računam na tvoju maštu. Ja ću vama objasniti. Objasni mi osnovni princip geometrijske progresije. Ajde provo. Ti si kao profesor, a ja sam ja. I onda ti meni lepo objasniš osnovni princip geometrijske progresije. Teško, nemam značku. Onako na stvarno? Stvarno. Zamislio sam. Ja profesor. Vidjaki. Izvali. Neka učenik Jovan Slobenović ustane i neka mi objasni. Gradivo se mora znati. Neću tolerisati razne dosetke, razne izgovore. Ti si baš malo mozga pa da me shvatiš, samo malo. Šta hoćeš, Mihajlo? Šta hoću se uklopim u odabiranje vrsta. Eto, ti si malo lud. Ja sam lud. Nećeš biti kostimograf, znaš? Neko? Bićeš keramičarka. Pravit ćeš me od blata. Kak tad? Šta to tamo šuška? Vosku, profesor. Prvo mi je izgledio držanja, pa mi se malo istrgao. Profesorka, je vas treba za kabinet, a? Miša za kabinet biologije. Živog postoka. Šta mu je? Sad je red da... Vi meni vratite znanjem. Tako je. Šta ste vi ono sinoć? Pili. Klekoč. Hemijsku poreklo. Pa i ne baš ne. To je geografsko poreklo. Hemijsko poreklo. Alkohol.
Formula. Ne mogu da setim, profesor. A? Poreklo. Alkohola. Ja mislim da je grčkog porekla. Slabo misliš, a još slabije znaš. Ajde, Kneževiću. Objasni, Tupane. A ti? Tupane, slušaj. Klekovača je jedno od tekućih proizvoda namijenjenih uživanju koji sadrži od 3 do 80% etil alkohola. Dobija se alkoholnim vrenjem iz biljnih sirovina koji sadrže šećer ili skrob. Treće, formula etil alkohola je C2H5OH. Četvrto pitanje, piše šta? Ime. Ime alkohol potiče od arapske reči al-kul, što znači prašak za bojanje očnih kapaka. Vidiš, Piki, s kojim se pred znanjem ide u kafanu. Reći da te neću ti samo kuzi prašova, možeš me piće, a ti? Ako te još jednom budem vidio u kafani, piću te. Kao? Jau. Gde ćete? Bežimo sa časa i ti ideš sa nama. Ne sme se bežati sa časova. Sme. Ne sme. Sme. Ne sme. Sme. Ne sme. Niste vi izmislili bežanje sa časova. Koliko je pametnih i učenih ljudi bežalo ovuda. Gde si, Boša? Gde si, Boša? Gde si, Boša? Lepi moj bat, lepi moj bat. Znate, smučili ste mi se obojica. Ljubavni jadni, a? Pa di šta radiš? Ej, koliko je toga bilo. Čekaj, gde su karte? Kod mene su karte. Daj. Neka, uđite vi, ja ću na kraj. Ja da? Da. Ajde. Užurite, počinje predstavu. Karte. Tamo. Karte. Karte. Iza. Dobar karte! Karte! Jedno! Karte! Salam! Karte, molim vas karte! Karte! Izvalite! A za ostale? Koje ostale? Ja sam sam. Za ove što su ušli pre vas. A? Ne poznajem. Čekaj, bre, išli su ispred vas! Pa ne znam, ko sve danas ne ide ispred mene? Šta se desilo, majstre? Ma uđaš njih 30 bez karata. To su maturanti iz provincije. Grad je pun te mangufarije. Uđi unutra i spremi lične karte. Evo je. Da, što me želite? Lične karte. Jesam rekao! Pao sam s nogu jureći vas po gradu. Hvala Bogu da ste živi, zdravi, pa makar i ovde. Nemanje isprava, bahato ponašanje, ometanje organa u vršenju dužnosti. Da se javite direktoru svi do jednog. Jasno? Jasno. Alo? Ko je to? Ko? Profesor Božović mi je rekao da vam se javim. Pa ne znam, nije mi rekao. Budi, Bog s tamo. Da li se bolite? Ko je sam opet? Alo? Nam je profesor rekao da se mi vama javimo. Dobro večer, Jovan Slobe. Soba 42. Šta soba 42? Pa, mislio sam da pričamo se. Ej, si ti mislila nešto drugo? Ćuti, čuči mi s profesor Božović.
Tupo! Tupo, gdje si Tupo? Tu si, tu si, tu si. Dobro, stani, stani, stani. Znaš šta bih te molio? Znam, šta bih molio, idem. Stani, slušaj. Od šafi sijalice. Koje? Ovo? Ovo je ovdje, da. Pazi, to je dobro zbog atmosfere.